Duško Radović, Lovac i lav. Bilo je kasno leto. Dan se skratio bitno. Na leto i na sve to kiša je kišila sitno. To je bilo, da ne slažem, davno. Na prašumu i ostalo voće spustilo se predvečer je tavno. San me vara, čas neće, čas hoće. San me vara na drvenoj grani, traži cveće, a na mene sleće. Uspavaj me noći, ko ti brani? Prašuma se uspavati neće. I kad prvi san na oči sede, i kad drugi dođe sasvim blizu, ja osjetih da me nešto jede, da me neki se kutići grizu. Bacim pogled, a pogled se vrati. Zveknu hladno nečije oko. Traži nogu, mjesto nje se klati. Jedna glava već stigla visoko. To je bila glava jednog lava. Strašno glava. Al to nije bitno. Ja mu rekoh, kakva je to slava? Krasti noge i glockati sitno. Lav urliknu. Zar sam pao s duda? Glođem note i čarape trule. Vi ste čavka, crv, buba, mrva, luda, ništa. Manje od ništa. Nula, dve nule, tri nule. Ja polako vratim nogu gore, oprostim u čarape i nokat, kaže, čudno, nasrtljivi stvore. Vi ste glavat i ušat i okat, pogledajte, moja ruka preti da prekrati mladosti vam čar. U životu nije teško mreti, al živeti već je teža stvar. Lav ponovi, zar sam pao s duda, glođim nokte i čarape trule, vi ste čavka, crv, buba, mrva, luda, ništa, manje od ništa, nula, dve nule, tri nule. Kao prvo, vezah ga za drvo. Kaži, neću više. Kao drugo, zavrnuh mu uvo. Kaži, neću više. Kao treće, pogledah ga suvo. Kaži, neću više! Lav me šutnu, iznenada nogom. Ja mu vratih čvrgu sred čelenke. Lala lenke sred žute čelenke. On promrsi nešto kao s Bogom.